Oni se terete da su u noći 20. na 21. mart u Bačkom Petrovcu provalili u kuću jednog meštanina, ali su pobegli nakon što se oštećeni probudio i pozvao policiju. Policijski službenici su ih pronašli nedaleko od mesta izvršenja krivičnog dela i protiv njih će biti podneta krivična prijava u redovnom postupku. U odvojenom slučaju na području policijske uprave u Novom Sadu u protekloj nedelji dogodile su se 52 saobraćene nezgode, u kojima je jedno lice poginulo, a 23 osobe su lakše i teže povređene. Pričinjena materijalna šteta procenjuje se na oko 2.726.000 dinara. 9 saobraćenih nesreća dogodilo se zbog neprilagođene brzine, 11 zbog neustupanja prvenstva prolaza i jedna zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, navodi se u saopštenju MUP-a. Policija je podnela 13 krivičnih prijava zbog krivičnih dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, a prekršajne prijave podnete su protiv 403 učesnika u saobraćaju. Izdato je 1602 prekršajnih naloga, a iz saobraćaja je isključeno 140 vozača zbog upravljanja vozilom pod uticajem alkohola i 38 vozila zbog težih tehničkih neispravnosti, saopšteno iz Policijske uprave Novi Sad.